Danas smo bili svedoci 65. kupa grada Pirota. Imali smo priliku da prisustvujemo jednom zanimljivom meču koji je mogao za malo da bude i preokret, tako da se završio kako se završio. Senjak je ovogodišnji pobednik, kao što je i zamenik rekao, četvrto finale, tri osvojena kupa grada Pirota, zasluženo, šta vam kažem. Ja bih se pre svega zahvalio delegatima koji su glasali za moj izbor. Na skupštini su bili 34 delegata koji su svi dali glas za mene. Na početku ono što moramo da radimo to je da pokrenemo okružnu ligu i gradsku ligu Pirota, da to funkcioniše kako treba. O nekim stvarima koji će da se dešavaju, ja bih ipak sačekao izbor predsednika okružnog saveza. Izbori se dešavaju 14. septembra, gde će se odlučivati o izboru predsednika, izvršnom odboru i svim onim organima koji jedan savez treba da ima. Tako da, nakon te skupštine ćemo nešto bliže da vam kažemo. Ono što mogu ja da vam kažem, sigurno da moramo da razmišljamo da strukovne organizacije, to su trenerska i sudijska organizacija, moramo da podignemo na više nivo kako bi kvalitet takmičenja bio dostojan i reprezentativan i da i sve u cilju da pirotski sport bude na nivou koji treba da bude, a već je na dobrom nivou.